Samo nebo zna. Kaj ti je ovo? Ha, šater. Air shutter. Zakon. To ću Zlatku predložiti da Kao proizvod. komercijaliziramo izum. Pa Mislim da ovaj izum ima veliku ima budućnost. apsolutno potencijala za, da. Vrlo je praktičan, ekonomičan, nada se. Nada se možeš I kupiti sve ovo. 100% efikasan. Efikasan. Dobro, ti budeš snimao danas. Yes. Ako nas, kao što rečeš, ovo ne ko nam je daš? Ovo ne mora fokusirati. Znači, Dagova aparatura ovaj puta po danu. O, Babinjano! Gdje si, Bob? Pa daš mu se Eto me. ruku. Ajde, hoćemo, evo, možemo je snimiti. Zdravo, predsjedniče. potpredsjednik. Ste još uvijek Sramote. potpredsjednik. Pa ne znam, nisam Pa to još, niste nismo me još imali smijenili. nikakve skupštine. Pa ono. Šta? Se političari vole. Da, viš, potpredsjednik nema ni majicu službenu. Kako to? Ne znam, Kako to se može dogoditi? to je Mislim? samo Jel ima tvoj još problem. ostalo još? Ima, ja mislim, da. Nemaš tu. Smršavio si pa ćeš dobiti. Šavio sam 10 Dosta kila. jebote, 10 da, kila da. prošle godine. Vidi se, Imao sam vidi se. 106 kila, to je bio rekordan sam nekom vragi odnio šalu. Da, ja sam to sad- rekao, ali nikako da smršavim ispod Ja sam krenuo intenzivno mršaviti. Nisam još napravio do kraja. Pa dobro ti, ajde, nemaš petrivati. Si donio skop? Sve kod do 90. Ko, ja? Da. Nisam, zato što je u Zagrebu bilo oblačno. Pa znam da je, svi su mi rekli, pa... i tu je. Pa nije, Ne ide ništa. Ja mislio sam, bit će tu oblačno, neko neće nositi skop, idem radi ekipe. da. Pa dobro, sad. ajde, može i tako. Eto, čekaj, imaš tu. Etos. Ovo je, čije ovo, Ovo je moje. Tvoje? Nemoj, to tak izgleda po danu. Šta je to? Što imaš lepi fokuser. Tu 10 inča, ali tako? Dobro. I ovo tu još. To ti je Koja fora, zakon. To nisam iskužio, dobra ti je šema. Puno manje vibracije kada je tu niže. Pa, apsolutno, da. Malo Dobro, ima dobro. problema. Ha? Glede kad ga na full na jug, na kelji malo ima. Ma, gle ovo. Snimi šemu sa guide skopom. Vidi ideje. Kako ćemo se? Kaj? Stativ, vodostragog i pek. Zagrebu je oblačno. Imaš dva. Ja sam mislio da li ću uopće doći Kako god hoćeš. bit će oblačno. Bilo žaca, aparaturu. Ja vidim ovog ovdje gospodina. Opa, Luka, Bog, dobro, ti? Mater, Kad si ti došao. to ne Imam mogu sad više. jedno ljepše. Čije je ovo? Aha, od Zlatka. To već prepoznajem po Finderu. Opalo je nekaj. To tako mora biti. Pa dobro, ajde, da imamo i ovakve stvari. Fino, moramo snimiti cijelu aparaturu. Janko, ti slikaš šta sa web kamerom? Čije je ovo? Ovo je C6 ili 5. Na svadbi. Ci. Od stričeka misliš, a možda od curice neke. Ne star, ali... Star braj. To je novo, čoveč. Nije. Ne čije. Imam da radim, ali autoguiding. Lijepo. E sad, nisam još Teleskope po svijetu. montirao sve. Vide mercine. Nisam znao kako to spojiti na račun. Net Ljubinkovo. Nije telo na onaj RS232 da radi, nego sam morao na kontrolera. Nisam imao pojma od Čovječe. početka. Nema ko da mi kaže. E sad sam to sve napravio. Respekt. Ovih dana da to pokrenem.